Čitalačka značka je u toku. Recite nam kako se odvija takmičenje i šta planirate za kraj kao završnu manifestaciju? Sad već možemo da kažemo da je gotovo 2/3 đaka prošlo. Blizu je 600 prijavljenih učesnika ove godine. Uveliko razmišljamo o tome na koji način da organizujemo tu svečanu dodelu nagrade, jer smo kao i svake godine i ovi isplanirali da to bude druženje sa nekim od dečih pisaca, aktuelnih, možda i od onih čije se dela čitaju u okviru lektire za čitalačku značku. U pregovorima smo sa Brankom Stevanovićem i Jasminkom Petrović, oboje su raspoložene da dođe, tako da ta završna svečanost bi trebala da bude organizovana krajem naredne nedelje, tu, znači pri kraju školske godine, kada će gotovo svi učesnici dobiti, kao i ranije godine, plakete, kažem gotovo, znači deca koja su zaista čitala i koja jesu pokazala znanje, a oni koji su bili uspešniji dobit će i vredne knjige, a najuspešniji, znači na osnovu procene stručnog žirija, dobit će i majice sa likom iz neke od pročitanih knjiga.